Nakon duge, možda i preduge pauze, ponovo počinjemo sa radom, znači dečije folklorne grupe Skuda Sveti Sava, iduće nedelje počinju sa ponovnim probama. Nažalost, kao i mnogo toga u svetu, sve je stalo zbog ove epidemije, tako smo i mi prestali sa radom još u martu mesecu, imali smo mali bljesak u junu mesecu, održali smo taj vidovdanski festival i zahvalan sam na tome, ali to je trajalo samo dve nedelje, smo imali probe, tako da jako mnogo nedostaje deci, nedostaje i nama koji radimo sa njima i tako da se stvarno radujemo ponovnom povratku u sale. E sad, svi znamo da je epidemiološka slika takva kakva je i mi ćemo se truditi i već se trudimo da preduzmemo bukvalno sve što je u našoj moći da sprečimo širenje zaraze u tim našim salama, tako da smo obezbedili i toplomere, one koje odmah mere temperaturu, da svakom detetu će biti izmerena temperatura pre ulaska u salu, dezobarijera, sredstva za dezinfekciju ruku, obavezno što smo radili u onom periodu u junu kada smo se to nakratko okupili, tako da ćemo mi učiniti sve što je u našoj moći da sprečemo širenje te zaraze. Ono što moram je to da skrenem pažnju roditeljima kao i u školama, da se ukoliko je dete bolešljivo, ukoliko je bilo nekih sumnjivih kontakata, da ne šalju tu decu na probe folklora. Ja ću još obavestiti pojedinačno svakog roditelja koji, dece koja igraju kod nas, ukoliko ima novih zainteresovanih, vršimo i upis nove dece, tako da svako veče možete naići do sale gde se odigravaju probe do stare prizme u ponedeljkom i sredom u periodu od 5 do 6, to je za mlađi uzrast od 1. do 4. razreda, njih vodi Nevenka Marić, ili uzrast od 5. do 8. razreda koje vodim ja, mi imamo probe utorkom i četvrtkom, sad u zavisnosti koji je razred, ali uglavnom tamo smo od 6 pa do 9 uveče. Ukoliko vam ti termini za prijavu ne odgovaraju, svakog radnog dana u toku prepodneva se možete prijaviti u kulturno-obrazovnom centru i to je to. Jedino što moram da napomenem je to da ćemo nove članove primati do kraja septembra meseca, nakon toga nećemo biti u mogućnosti. Imali smo prethodnih godina neka negativna iskustva kada se deca upisuju kasnije van tog upisnog roka, da tako kažem, pa ne mogu da postignu, pa dobijemo samo kontraefekat. Znači, do kraja septembra uzrast što se dečijih grupa tiče od 1. do 8. razreda, svi su dobrodošli.